U redu, devojke, kao administrator imamo pritužbu na vas. Prestanite da ljubite sva ogledala u ovoj školi. Koristit ćete krpe da obrišete poljupce sa svih ogledala. A ako odbijemo, naše usne nikome osim vama ne smetaju. Osim toga, ako imamo lepe usne, zašto ih ne bismo ostavljale na ogledalima? Danas smo namerno stavile ruž da bismo ostavile trag na tom ogledalu. Majo, one to ne moraju da znaju. A vi nam se hvalite kao i obično, zar ne, zečice? Jano? Nećete žvakati kao krave pred administratorima. Kakvo je uzbuđenje sedeti i gledati kako se administratori svađaju sa zečicama? Da, cool, pitam se šta će se desiti. Hajde mirno da gledamo. Majo, pljuni. Šta, hoćeš da me gledaš kako pljujem? Mogu da pljunem sama. Ne, ne želimo da gledamo kako žvaćeš žvaku pred nama. Knopa. Hajde, devojke, požurite i ispljunite žvake i poslušajte šta smo vam rekli. Knopa. Kakva glupost. Knopa, čekam. Nastija, šta to radiš? Pokušavam da progutam svoju žvaku. Šta god zaboravi, ispljuni tu žvaku, kutiju i neka je čuva, šta? Dijana žvaka. Evo, Jano, moja žvaka, bar ćeš imati po čemu da me pamtiš. To nije uspomena, to je tvoj DNK. U slučaju da uradite nešto pogrešno, iskoristit ćemo ovu žvaku da pronađemo vas gangstere, Nastija. Jano, nema žvake, progutala sam je. Šta? Ili to radiš namerno? Zečice, to nije sve. Skinite sav svoj nakit i stavite ga u kutiju. Nemojte da šetate ovdje i pokazujete svoje sitnice. Šta? Ne, devojke, ovo je previše. Jeste li poludele, Ljalja i Jano? Hoćete da vas izbacimo iz škole? Ja sam u šoku. Da, pa comi su tankvi kada nisu raspoloženi. Pa ne razumijem šta su devojko radile. Izljubile su sva ogledala u školi i pa comima se to ne Naravno sviđa. Naravno da im se to ne sviđa, zato što su ih naterali da očiste sva ogledala prošle nedelje. Mislim da su gledala lepo sa usnama. Priđeš i odmah vidiš neki poljubac. Dima. Jano, daj mi kutiju. Skinite svoj nakit i stavite ga ovde. Sada ćete umjesto njega imati ove krpe u rukama. I sada nećete ribati samo sva ogledala u školi, već celu školu. Muka mi od vas, zečice. Ok, devojke, skidam svoje prstenje i stavljam u vašu kutiju. Nadam se da ćete mi vratiti to. Nemojte da ih uzmete. Pokazat ću ja tim pacovima. Ovdje se nemoj mešati. Znaš li koliko im je puta Dijana rekla? Nije ih briga. Nastija, narukvica. Kako misliš, ta narukvica će me spriječiti da operem ogledalo? Nastija, narukvica. Dijana, šta ti se sija to ispod kose? Ljalja, ako na to misliš, to je minđuša i sigurno je neću skidati. Dijana, skidaj. Ljalja, nemoj, mogla bi da izaraste uvo, meni se to desilo. Jano, zašto si uvek radosnala i uvek u pogrešno vreme? Rekla sam ti, Ljalja, ne skidam minđuše, jasno? Okej, evo ti krpe pa ih podelite, za sat vremena dolazim da proverim ogledala. Izvoli. Hej, hej! Moja porodica i ja zaista volimo životinje. Zato smo odlučili da spasimo ovaj napušteni zoološki vrt. Preuzmite našu igricu da biste se pobrinuli za sve životinje i pomogli nam da izgradimo najbolji zoološki vrt na svetu. Vidimo se u igri! Pacovi vladaju. Čoveče, Jano i Ljalja, vi ste tako cool. Izgledaju mi kao naivčine. Ne, one su cool jer su upravo uništile zečice. Slušaj, Loren, ako sada postaneš previše pametna, uzet ćeš ovu krpu i ići da izribaš sve školske toalete. Pa, pacovi to nisu tražili, tako da idemo. Devojke, srećno. Čoveče, ovo je tako nepravedno. Upravo su nas ovi pacovi raznili u param parčad. Takva nepravda. I to sve pred ovim grozotama. Kakve lutke. Ne, Majo, one su grozote. Ne, Nastija, one su lutke. Ne, devojke, nisu. Smirite se. Šta to sad ima veze? Ono što je bitno je da su nas pacovi samo zeznuli pred fudbalerkama. Skinule su nam sav nakit, dale nam ove krpe u ruke i rekle da operemo sva ogledala u ovoj školi. Stvarno su prešle granicu. Devojke, ako želite, ja mogu da operem ogledala. Nema, Skoto, nije uopšte u tome stvar. Šokirana sam i što su tražili da skinemo prstenje i narukvice, a hteli su i tebi da skinu minđuše, Dijana. To je stvarno strašno. Nastija, ne bih im dala svoje minđuše ni za šta. Inače, tako su cool. Gde si ih kupila? Knopa, reći ću ti kasnije. Dijana, nema potrebe da vičeš. Razumem, ti si ljuta i ja sam. Dobro, idemo da razmislimo kako ćemo da podelimo ove krpe. Nećemo deliti krpe, samo naizmenično čistimo ogledala. I što je još bolje, svaka će da opere svoj poljubac sa ogledala. To je fair. I također, Dijana, mislim da bismo trebali da se poželimo košarkašima. I to što pre.
Čoveče, ova kruna tako dobro stoji na mojoj glavi. Osjećam se kao da je nosim ceo život. Blondi, tako si smešna. Da li te steže kruna? Ne steže me. Upravo sam ti rekla kao da sam je nosila ceo život. Okej, Blondi, ne budi pametnjaković. Svi znamo da si pobedila. Tvoja pobjeda nije stvarna. Zašto je to govoriš? Biće loše raspoložena. Ako držiš jezik za zubima, niko neće saznati. Da li sam bila dovoljno jasna? Naravno da ćemo držati jezik za zubima. Znam, ako nekome kažemo čupat ćeš nam obrve. Pa bolje bi vam bilo da se ne uverite, jasno? Blondi, smiri se, shvatili su. Šabe, 4 čokolade. Ne želim da služim onu plavušu, nije zaslužila tu krunu. Da, trebalo je mi da pobedimo, ja sam lepi, ti si još lepša. Idem sada da joj kažem. 4 čokolade. Lepo spusti tu čokoladu, zašto si bacila po služavnik? Princeze ne služe same sebi. Blondi, ne verujem ti da si dobila tu krunu pošteno, ne mogu da poverujem. I neću. To je tvoj problem ako ne veruješ u to. Devojke? Za Blondi i Georgia su svi glasali. Nemoj da se osjećaš loše, možda ćeš sljedeće godine imati više sreće. Možda ću te sljedeće godine i poslužiti. Donesi sama poslužavnik u Shang. Jeste sigurni da nikom ništa niste rekle? Čudno, mora da je pizza nešto nanjušila. Ali nikome nismo ništa rekle, možda je George rekao. Ne verujem, on i ja imamo dogovor. Znate šta, društvo, danas sam napisala novogodišnje pismo i poželjela sam želju. Gigi, tako je slatko da još veruješ u Deda Mraza. Znaš šta, Karina, uvek treba verovati i tada će ti se želje ostvariti. Gigi, kakvu želju si poželjela? Neću ti reći provasti, to je tajna. Molim te, reci mi. Okej, poželjela sam da se svidiš mojoj majci. To se nikada neće ostvariti, tvoja majka me nikad neće voleti. Gigi, zašto bi tvoja mama volela brovasto? Bitno je da se tebi dopada. Znaš, Karine, kada moja mama ne voli mog dečka, onda je to katastrofa. Da, njena mama me ne pušta ni na prag. I moja ga mama ne voli, on dođe u našu kuću i pojede sve. Šta pričaš, pojao sam samo 2 banane, ti govoriš da sam pojao sve. 2 banane, kilogram pomoranđa i sav sladoled. Vi ste takva gomila kretena, ako ti je gost gladan, zašto ga ne nahraniš? Pica, Alice, donesi mi nešto za jelo brzo. George? Wow, danas te ne prepoznaje. Da, morao sam da operem policijsku uniformu. Uprljao sam se nešto, pa sam morao ovo da obučem. Wow, pa ispričaj nam, kako si ga jurio? Si li ga uhvatio? Nisam, jer ima preduge noge, visoke, bukvalno 6 metara. Pobegao je. O, mora da je bio neki Bigfoot. Sve je moguće, ali ja ću ga uhvatiti. Željena vidi. Blondi, vidim, George nije u policijskoj uniformi. O, tako je simpatičan. Blondi, imala si dogovor. Blondi stvarno nije normalna. Neće trebati mnogo dok ne uništi bukvalno sve. Evo ovog para, najlepša devojka u školi. Da, ukrali su nam nagradu. Blondi, šta radiš, imali smo dogovor. O, znam, samo svi treba da nam poveruju. O, tako si mi nedostajao. Čoveče, ona je poremećena. Da, slažem se. O, devojke, ovo je poslednje toalet i poslednje ogledalo. Ovdje su naše usne najlepše. Da, i moje su najveće. Nastja, vidi, tvoje su najmanje. Dijana, jesi li odlučila da me ubiješ ili sahraniš? Nastja, nemoj se ljutiti, imaš prelepe usne. Upravo sam rekla da su naše usne prave veličine, od malih do najvećih. Ona je iznela činjenice. Pa, devojke, šta ima? Da li brišemo posljednje ogledalo ili samo slušamo čije su usne? Vidite, devojke, mislila sam da je onako rijetko ko poseći ovaj toalet. Možemo li zadržati ovo gledalo sa ovim znakom najbolje zečice i usne? Da, mislim da Ljalja i Jana neće znati za ovo. Zečice, jako ste loše obavile posao čišćenja ogledala. Zar ne znate kako krpom da pređete preko ogledala? Šta je, zar niste ni na šta navikle? Slušajte, Jano i Ljalja, dosadne ste. Zašto upadate u toalet bez kucanja? U naš toalet, to je toalet Zečica. Ljutite me, Jano i Ljalja, stvarno me ljutite, pokazat ću vam svoj bes. O, to je smešno, tvoj bes Maju je ovaka. Nastja, ne poznaješ baš dobro Maju. Budite pametne, Zečice, ha? Pravite se pametnjakovići. Ako ne operete dobro ogledala, zadržat ćemo vaš nakit. Razumete? Stvarno ste bezobrazne. Ne mogu više da te čuju. U redu, Nastja, prvo ću obrisati tvoje usne.
obriši ih, sutra ću ostaviti novi poljubac na ogledalu. Devojke, bar se ne svađate, shvatam, pacovi su dosadni, vi ste tim i ne bi trebalo da se svađate oko nekih glupavih usana. Maskoto, sve su to živci, sve su to živci. Čoveče, gde su naši košarkaši? Da, za nas ne traže. A, kako je moja devojka samo sjajna. Hej, ne počinji. Zašto? Jer ja sam pronašao ovu garderoberu i tamo je bila poruka Smiley, ova lizalica je za tebe. U redu, hajde da ne pričamo o lizalici, hajde da pričamo o poslu. Pa ako devojkama kažemo cijelu istinu, možete li da zamislite šta će to baš da napravi? Nije možda najpametnije. Biće nervozne i ljute. Mislim da će nam biti zahvalne što smo im rekli. Pogledajte kakve su stvari u poslednje vreme. Slušajte, momci, u ovoj školi trebao da bude najlepši par Dijana i ja. A izabrali su Đorđa i Blondi, a to nije bilo fair. Nije pošteno, zato devojke treba da znaju celu istinu. Razmisli malo o tome, sada devojke dolaze ovde u dobrom i savršenom raspoloženju. I ti imam da kažeš da Đorđa i Blondi nisu pošteno dobili krunu, razumeš? To će mi napraviti loše raspoloženje. Znam, Zaka, tako devojke saznaju istinu, onda će napraviti pometnju i Blondi će da izgubi krunu. Svi će saznati istinu. Usput, gde su devojke? Sedim ovde 30 minuta i još ih nema. Verovatno danas imaju trening ili nešto slično. Pa šta će biti, momci? Hoćemo li reći devojkama onda? Da, Zaka, da, devojke moraju da znaju istinu. To je to, raspoložen sam da kažem istinu. Znam da će devojke biti tako zahvalne da će Dijana reći Smiley, ti si genije. Da, kako si to saznao, ja ću reći, to je sve za tebe, bebo. Smiley, molim te, ne pravi se pametan jer sam sve saznao ja. George mi je se poverio jer je video da mi je teško. A ti si to upravo rekao da si cool? Da, to sam rekao. Pa, devojke, čime ste se htjele pohvaliti? Učitelju Mike, zečice peru sva ogledala u školi. Uspele smo. Šta, kako ste to uradile? O, samo smo im uzeli prstenje i rekli da ih nećemo vratiti dok ne očiste ogledala. Devojke, ne možete to. Učitelju Mike, mislili smo da ćete nam dati kompliment. Devojke, ali uzimanje ličnih stvari je već previše. Zdravo. Zdravo, učitelju Mike. Učitelju Mike, ponekad morate preduzeti takve mere. Nikad u životu ne bi pristale na to. Devojke, gledajte, samo se pobrinite da sve vratite i prestanite da pravite svoja pravila. Šta? Da li smo sada mi loši? Ljalja, svaki put je ovako. Činiš nešto dobro i na kraju ispadneš loš. Da, nisam mislila da je učitelj Mike taka. Zdravo, učitelju Mike. Zdravo, narode. Čoveče, Blondi će napraviti neki ozbiljan haos. Da, ona nije normalna, trči za njim. Da, ali nećemo tržati za njom i reći joj bilo šta. Ona ima svoju glavu. Iskreno, devojke, muka mi od vaše prijateljice Blondi. Da, malo je histerično, kakva je ona kapiten tima uopšte. Momci, smirite se, inače ću joj sve preneti. Izdajice. Okej, devojke, ne znam šta stavljate na usne, ali neće da se skine. Okej, devojke, ja sam za to da odemo odavde. Da, idemo. Devojke, znate ko stoji tamo? Najlepši par u ovoj školi. Blondi i George? Da, hajde da čujemo o čemu pričaju. Blondi, zašto me juriš? Imali smo dogovor. Znam, kao da smo par, ali ako te ne pratim, svi će misliti da je naša ljubav lažna. To nije dobro, razumeš li? Nismo imali ljubavi, nema lažne ljubavi i nema prave ljubavi. George, objasnit ću ti još jednom. Ako se ne budemo pretvarali da smo par, svi će znati da smo prevarom dobili krunu. Znaš, Blondi, kada smo ti i ja postali najlepši par u ovoj školi, moja devojka je sve saznala i zamrzela me. Žao mi je, George, ali ti i ja smo zaista najbolji par. To je fenomenalno. Vidi, Blondi, predlažem da me ostaviš na miru ili ću svima reći istinu. George, ako kažeš istinu, ja ću reći mnogo stvari o tebi, razumeš li me? Sjajno, sjajno, devojke, znala sam. Vau, wow, oni nisu zajedno. Pa, ispostavilo se da jesu, Blondi je ta koja je juri Đorđa. A ne Đorđ, Blondi. Oni su prevarom dobili dve krune. I da kažemo cijeloj školi? Ne, sami će se oni odati. Prvo ćemo reći Blondi da znamo sve, da smo sve čule, hajde. Zdravo, Đorđ, zdravo, Blondi. Zdravo, zečice. Zdravo, zečice, da li je kupatilo slobodno? Tamo sam pošla. Sačekaj, Blondi. Odlučili ste da prevarite celu školu. Nije lepo varati, aj, aj, aj. I to na takmičenjima. O čemu govorite? George, sagrali me brzo. George, u redu, Blondi nas je lagala jer je želela krunu. Ali ti, zašto bi nas ti lagao? Daješ loš primjer tinejdžerima. Devojke, o čemu pričate? Mi smo najlepši par i morate to da prebolite.
O, George, uvek sam znala da ako imam dečka, mi bismo bili najlepši par u ovoj školi. Blondi, vidi, ne moraš da se praviš glupa, zaista. Hoćeš li nam reći o čemu se radi? Sve smo čule. Bile smo u kupatilu i čule smo ceo razgovor između tebe i Đorđa. Hajde, devojke, idemo, nemamo razloga da budemo ovde. Da, moramo uzeti naše prstenje. Đorđ! Ovo je glupost, Blondi, ovo je glupost. Uvukla si me u ovu prevaru. Đorđ, moramo da požurimo, hajde. Ne. Devojke, još uvijek sam u šoku. O, pacovi, vi ste ovdje, čekate nas. Devojke, jeste sve očistile? Da, očistili smo sva ogledala. Idite, provjerite ako nam ne verujete. Možemo vam verovati na časnu reč. Da, možete. Ok, devojke, uzmite svoje sitnice. I vaše žvake također. Čekaj, Jano, to je naš DNK. Dijana, slagala sam te, da li stvarno veruješ u to? Pacovi, stvarno ste nas danas razbesnele. Predlažem vam da to više ne radite. Možda dobijete te pompone u čelo. U redu, slobodne ste, idite. Ili ćemo se predomisliti i uzeti vaše sitnice nazad, razumete li? Neće se ponoviti. Nikada. Jesu ovo ostavile iza sebe? Neka bude, u slučaju da nam zatreba njihov DNK. Ona je si gledala previše detektiva. Šta vi žabe radite ovde? Čekate svoju Blondi? Da, čekamo. Pitam se, da li vaša prijateljica iskrena prema vama? Kako to mislite? Sada ćete uskoro, žabe. Sedite mirno. Izgleda da je Blondi pukla. Sama je kriva. O, zdravo momci, da li nas čekate? Voljela bih da ste nas našli i pomogli nam. Zašto, li se nešto desilo? Da, čoveče, prale smo sva ogledala u školi. Pacovi su nas naterali. Baš šteta, mora da ste očistili sva ogledala za ljubljenje. Dina, rekao sam ti, zašto ljubiš ogledala kad imaš mene? Tomo, zaista nisi zabavan sad. Dina, ne slušaj ga, usput, hvala za lizalicu. Pomoranđa. Slušajte, momci, nešto smo saznale. Mjesto. Bićemo prve koje će vam saopštiti nove vesti. Ima da ostanete u šoku. Momci, svi sedite, to je dobro. U svakom slučaju, upravo smo čuli kako Blondi i George razgovaraju. Ne, nemoj mi reći da znaš nešto. To je to, Smiley, Dijana sad neće reći da si genije. U svakom slučaju, Blondi i George su lažan par i osvojili su krunu varanjem. I to smo saznali, čekali smo sat vremena da vam ispričamo o tome, strašno. George je priznao Tomi, kako ste vi saznali? Romeo, čuli smo njihov razgovor. Svojim ušima, 10 ušiju je čulo to u toaletu. Potvrđujem, ali vi devojke sada nećete biti tužne zbog toga, zar ne? Sada? Ne, nećemo biti tužne. Tužni su prevaranti, zar ne? Smiley, ja sam bolje raspoložena. Ja isto. Ljudi, lajkujte video, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce, čekajte nove cool epizode. Vidimo se i ćao! I nikada ne varajte. Varanje se uvek loše završi.